ne mogu reći na svakom kilometru, ali mogu reći sigurno na svakom drugom, trećem sam vodila ozbiljne razgovore sa sobom. Da li ja to želim, zašto želim i nijednom momentu mi nije palo na pamet da rasteretim ranac. Dobrodošla u ovaj naš mali podcast ili emisiju ili zove već kako god hoćeš. Izuzetno nam je čast stvarno prvo, a onda i veliko zadovoljstvo da te ugostimo ovde kod nas i da malo zajedno popričamo o raznim temama. Hvala za ovako lepu najavu i dobrodošlicu i ja se zaista ovde kod vas uvek osjećam kao kod svoje kuće od prvog momenta kad sam došla. Tako da mi je drago da imamo ovu priliku da i na ovaj način popričamo i da kažemo javno malo iznesemo naša mišljenja i stavove. I sva iskustva iz jako puno stvari. Da ne dužimo. Jedno onako direktno pitanje. Otkud ti u outdooru? Možda najteže i najšire pitanje. A opet s druge strane vrlo jednostavno, pošto ne bih znala da kažem neki moment kada sam ja ušla u outdoor. Mogu reći da sam možda te terminologije počela da budem svesna tek kad sam ušla malo ozbiljnije u neke stvari. A meni je to od uvek u stvari stil života. Ajde, kad kažem stil života, to je u stvari ono detinjstvo koje većina ljudi u Srbiji i ajde na Balkanu imala. To je da je neko slobodno vreme, raspust provodilo po nekim planinama, selima. Moja, ajde da kažemo, prednost, možda i sreća životna jeste da je moj otac sa jednog dela Kosova koji je u blizini Kopaonika, Rogozne tačnije, i ja sam tamo u stvari provodila svoje detinjstvo. I tu je nastala moja ljubav ka planinama, visinama i, ajde mogu reći, slobodno pogledima. Jer je to ono što me najpre privuklo outdooru. I onda nekako tu je bilo puno fizičke aktivnosti, uvek nekog treninga. U nekom momentu sam se okrenula trčanju, uglavnom gradskim trkama, kasnije trail trkama, ali sve sam to shvatila tek kasnije da u stvari deo neke veće celine. I mogu reći da je onda planinarenje i Highlander, gde sam postala učesnik, u stvari bio neki svestan izbor da će to biti moj stil života. Znači, ipak je bilo malo i gradskog trčanja, malo betona i svega, pa tek onda ponovo priroda. Jeste. To je da. Negde priroda na početku je sredini i verujem na kraju. Kako su izgledali baš tvoji standardni početci u tom, ajde da kažem, ozbiljnom delu kad si shvatila da je to već outdoor i ostalo? Kako je izgledalo? Pa simpatično. Sa ove strane, kada posmatram, ali stvarno nije to ni neki dug period, da kažem, ali bio je intenzivan i mogu reći da je ta kriva ulaska u outdoor bila intenzivna, brza, pod velikim uglom. Jer moment kada mene to zainteresovalo, brzo sam shvatila da pored volje najvažnija oprema. I onda ti početci nisu nikad bili starke, da kažem možda tako neka varijanta onoga što možemo sresti danas na planinama. To je uvek bila sportska oprema. Međutim, to je u stvari bila prva fitness oprema koja je počela da se koristi napolju, pa sam shvatila da mi je to neprijatno, nezgodno. Onda sam ja malo štreberski orijentisana, pa sam se onda odmah krenula da se informišem. I mogu reći da veliki deo opreme sam kupovala po preporukama prodavaca. I tada sam u stvari počela da razlikujem radnje u koje idem, spram toga šta ljudi znaju da mi ispričaju. I obožavala sam, neke radnje, neću sad raditi reklamu za te prodajne objekte, ali obožavala sam kada odem u te radnje i kažem ja danas neću ništa da kupim, došla sam da se informišem. I onda, na primjer, dođem i kažem, me bi trebala vreća za spavanje, šta im misle o tome. I neko odvoji neko svoje vreme da me u stvari edukuje. I ja onda ciljano dođem sutra opet u tu smenu i zajednički uz pomoć prodavca odaberem opremu. I stvarno nisam posle grešila. U momentu kad sam shvatila da je oprema važna i da je to ono što je moje zadovoljstvo na planini, veliki deo mog zadovoljstva, onda sam počela tako da se ponašam. A osim ljudi u radnjama koje sigurno utiču na izbor opreme, jesi imala neke ozbiljne savetodavce, u smislu ljude u koje si imala poverenja da će ti dati pravi savjet baš za tebe? Pa prve cipele, jaknu i pantalone sam kupila uz pomoć prijateljice. Znači, koja je već imala planinarskog iskustva, prilično. U tom momentu za mene ona je bila sve.
I ona je odvojila vreme, išla sa mnom i ona me stvarno savjetovala od onih prvih cipela, jakne, pantalona, ali sa druge strane ona mi je rekla, vidi, ovo sad što kupiš sigurno nećeš nositi. Da. I stvarno su mi bili značajni. Imala sam poverenje u njen savjet i poslušala sam je, mada ne mogu da kažem da nisam nosila. Ja sam nosila stvarno tu opremu. Ja volim jako svoju opremu i baš je onako pazim, mazim, vodim računa šta radim sa njom i nekako vremenom to je postao stvarno najvredniji komad u mom ormaru. Tako da, odlično. Po meni to jeste prava stvar. Da, ta prva oprema je sigurno neka mala greškica ili nešto, ali onda kroz nju valjda naučiš šta treba. Pa jeste, ali ja ću i da dodam da sam ja uglavnom greške i dan danas pravim kao žensko. Znači, kad hoću da kupim nešto zato što mi je lepa boja ili lep kroj i onda zanemarim funkciju. Mislim, hoću budem iskrena u tome. I to su u stvari moje greške. Znači, kada kupujem neku opremu gde od starta znam da neće mi se svideti, nećeš kupiti cipele koje su ti lepe, na kraju čak one ispadnu lepe. Ali kad krenem, ne znam, hoću jaknu, pantalone, majicu, ne znam, aktivni veš da izgleda ovako i onako, često se zeznem i pogrešim. Kao dugogodišnji prodavac outdoor opreme, mogu da potvrdim da, ali ne samo žene, i muškarci vrlo često prave svestan, pogrešan izbor opreme zato što je nešto lepo. Ja shvatam celu tu priču, ali hajde da nekako stavimo tu funkcionalnost ispred ove. Ali na kraju, ako se lepo osjećaš u toj opremi, lepo ćeš i uživati u prirodi. Jeste. Šta je u stvari iza tebe taj boravak u prirodi? Pa boravak u prirodi danas je moj stil života. Znači, i možda ako bih nekako povezala s nekim stvarima, ne znam, ili pojmovima, ja bih rekla da je ona za mene istovremeno i sloboda i odgovornost. Zašto? Zato što hoću da istaknem posebno ovaj drugi deo odgovornost, jer za mene priroda znači da, zaista prostor u kome ja punim plućima dišem, punog srca živim, potpuno osjećam tu slobodu kretanja i izbora, ali odgovornost je zato što tamo gde najviše uživamo, u stvari smo u najvećem riziku. I onda zbog toga hoću da to pomenem, čak i u mom životu za mene to priroda znači. I nekoliko puta sam bila u situacijama gdje sam u stvari videla koliko priroda ti da, toliko može i da ti uzme ukoliko ne vodiš računa, ukoliko nisi spreman za situaciju u kojima si se našao i tako dalje. Tako da je za mene priroda mesto strahopoštovanja, nešto što jako voliš, puno poštuješ. I sa druge strane, ja volim tamo da odem ako želim da se vratim sebi i da nađem i neku svoju motivaciju, inspiraciju i nadahnuće, čak i razlog za postojanje i često i odlučim u stvari na raskrsnici da li idem levo ili desno kad se nađem u prirodi. Jeste mesto nekih životnih odluka, kad malo bolje razmislim, apsolutno tako da sam ja donosio u principu gomilu nekih životnih odluka upravo u sred toga, s jedne strane, a s druge strane uvijek smo se svi mi koji smo u prirodi trudili da je nekako i sačuvamo, da mnogo ne utičemo na nju. Mislim danas da većina ljudi gleda prirodu kao društvene mreže. Znači, priroda je tamo gde je to baš tako egzotično mesto, neki dobar pogled, neka divljina, neka surovost u kojoj kao osoba je postigla nešto zašto se našlo baš na tom mestu. Ali mislim i da vi dosta kroz vaše emisije i uopšte ove razgovore koje vodite pokazujete da doći do tog mesta koji se nađe na društvenim mrežama ili možda u nekom intervju ili reportaži zapravo iza sebe ima jedan dug put. Tako da mislim da ću se ja zaista uvek složiti sa ljudima koji su mnogo veći, da kažem, uspešniji u ovom svetu od mene. Ajde da kažem negde iza kojih i ja koračam, a to je da je taj put u stvari ono što je važno. I meni je zaista priroda, čak na kraju mogu reći, evo ovako, rezime jedna velika učionica. Svedoci smo da sada u ovom trenutku gomila nekih događaja, ne samo svakog vikenda, sad smo već popunili vikende, pa sad i radnim danima organizujemo gomilu događaja. I ti jesi organizator jednog,
ne mogu da kažem jednog od takvih događaja, jednog od događaja koji se dešava u prirodi. Yes. Šta je to Highlander? Highlander uvek onako po definiciji mogu da kažem jedinstven planinarski događaj. Međutim, iza tog jedinstvenog planinarskog događaja ono što u osnovi stoji i što ljude u stvari prvo privuče jeste to je planinarenje i kampovanje. Međutim, Highlander je daleko više od toga. To jeste jedan koncept, jedna globalna međunarodna priča koja je pokrenuta pre nekoliko godina i realizuje se u Srbiji. Međutim, kada nekom želim da približim šta je Highlander kao događaj, uvek kažem da je to u stvari jedan planinarski izazov u kome će osoba otkriti sve pozitivne, negativne strane sebe, upoznati osobe sa kojima hoda, provodi te dane. I u stvari to je jedna, ajde kažemo u današnjem ubrzanom načinu života, jedan onako zipovan koncept da za 2, 3, a najbolje bi bilo onih 5 dana u prekoračenih 100 kilometara osoba izađe sa potpuno novim životnim uvidima. I to može biti jedna sportska disciplina, jer planinarenje jeste sport. Da. Možete doći na Highlander i samo tako preći te kilometre bez da je o ičemu razmišljate. Možete vidjeti najlepše poglede na planinama koji su inače nepristupačni. Možete uživati u noćima pod zvezdama, upoznati divne ljude, podeliti puno emocija. I ono što, bez obzira da li osoba želi ili ne, bit će potpuno iskrena prema sebi i prema drugima. Zato što je u tom konceptu, u tim kilometrima, u tom načinu boravka u prirodi izuzetno teško folirati. Tako da mogu reći da je Highlander nešto što se zaista teško opisuje i koliko je jednostavno pričati o Highlanderu, toliko sa druge strane nije ni zahvalno zato što to se samo doživljava. I ja mogu da posvedočim sve to što si sad rekla, posle 30 godina boravka u prirodi, meni je bilo, kad si nas pozvala da gostujemo na Highlanderu, pa, imamo 3 dana u šetnju 60 km, međutim, takvi fenomenalni ljudi, tako dobro organizovano sve, tako nešto, znaš onako, ja sam krenuo sa tim nekima da ne organizujem neko 60 km, ne, pešačenje. Međutim, 100% si u pravu da smo svi mi u toj našoj grupici od 4 ljudi otkrili malo sebe i sve je bilo neočekivano drugačije kad je to organizovano na taj potpuno drugačiji način. Kako si ti došla u kontakt uopšte sa Highlanderom? Sticajem okolnosti, možda slučajnosti, mada ja ne verujem u slučajnosti. Da, nije. Ja sam osoba koja je dosta znatiželjna i tako volim svašta nešto da pratim. I tako sticam nekih okolnosti. Samo se sećam te objave koje sam ja videla na društvenim mrežama i to je bila objava Highlander Velebit. Znači, tamo gde je nastao Highlander na Velebitu. I dan danas se čak ni ne sećam osobe čija je to bila objava. Ja sam uglavnom to videla i ta osoba je bila fotografisana pored neke table na kojoj piše samo još 50 kilometara. I ja sam onda povodom te objave ušla, zapratila tu stranicu. To je bilo godina pre korone. I kao, aha, to se dešava u Hrvatskoj, pa dobro, to je tu blizu. Onda sam krenula malo da istražujem. I u tom istraživanju ja sam videla da će se te godine to organizovati na Staroj planini u Srbiji. I u stvari mene, eto tako, taj niz mog malog istraživanja, u stvari, ali eto, povučena nekom objavom, dovelo do Stare planine i ja se tu prijavila. Kasnije sam tek shvatila, kada sam ušla dublje u priču, da sam bila u prvih 5 koje se prijavila u Srbiji. I onda sam tu dobila kao nagradu da povedem još jednu osobu, pa je trebala da ide jedna drugarica koja sticajem životnih okolnosti ni ona krenula, nego neka druga i tako dalje. I ja sam prve godine bila učesnik, u stvari, na Highlanderu, već sledeće godine sam postala ambasador, a 3. godine sam preuzela priču u Srbiji. Brzo i efikasno. Pa to je možda kao ona priča kako sam krenula u outdoor, kad postanem svesna nečega, onda to krene ka vrhovima. Jesi bila potpuno spremna što se tiče opreme? Ne. Ne, ja baš volim kad mi se postavi to pitanje. Baš kao neko ko vodi ovu priču danas u Srbiji, ja volim da pričam o svom neiskustvu i verovatno je to razlog zašto danas vodim na ovaj način priču u Srbiji. Ja sam nosila ranac od 27 kg
U tom momentu sam imala nekih 72-3 težine. Ovo više napominjem da bi se shvatio odnos onoga što sam nosila na leđima. I nosila sam gomilu nepotrebnih stvari. Znači, danas kada bih spakovala sve to što sam nosila, znači, verovatno bih dobila od gomile ljudi oko sebe komentare kao ovo si stavila, ovo si spakovala. Između ostalog, unutra je bio regenerator za kosu. Ali to je bilo ono ubeđenje... Jesi ga bar presula? Ne. Ali zaista, ajde da ne ulazim toliko u detalje, nije me, kažem, sramota, kažem da sam tako krenula sam potpuno nespremna i ja sam zapravo prvi Highlander ispešačila potpuno na svoj karakter, na svoju upornost, volju, želju da stignem na cilj i na, ne znam, ne mogu reći na svakom kilometru, ali mogu reći sigurno na svakom drugom, trećem sam vodila ozbiljne razgovore sa sobom. Da li ja to želim, zašto želim i nijednom momentu mi nije palo na pamet da rasteretim ranac. Znači, što isto mogu reći da je plus ili minus, aj sad da ne ulazimo u detalje. Ali najkraće rečeno, ja sam u stvari u rancu nosila sve svoje strahove. Kad kažem sve svoje strahove, to znači imala sam strah da ću biti gladna, da ću biti žedna, da će mi biti hladno. Sve situacije šta ako su unutra bile. Znači, to je prosto bilo nemoguće. I ja sam štreberski uzela sa sajta spisak i po spisku išla i sve spakovala. Puta 2. Pa ne toliko puta 2, ali nisam se pitala da li je to količina koja mi je potrebna za taj broj dana. Nikada nisam imala iskustva boravka. Izvini, a koliko si? Išla sam na 100 km 5 dana. Nikada nisam imala iskustvo šta znači živjeti na planini 5 dana. Ja sam smatrala 5 dana jedna majica po danu. Aha, a šta ako bude hladno? Znači i kratak i dug rukav. Znači ne moram dalje. Tako da, onda je tu bilo 2 para cipela, ne 1 par cipela. Znači, pa onda i papuče. Kako bih rekla, to su te neke greške koje sam ja napravila. Drugo, moja greška je bila i to je bio izuzetno težak ranac. Sam ranac po sebi, sa metalnom konstrukcijom unutra i tako dalje. Sad, kažem, možemo mi svaki komad opreme prokomentarišemo, ali ja se pitam šta je sve tu bilo, kako je to i stalo 27 kg, kako nije bilo i više. Ali dobro, mnogo značajno iskustvo. Tad sam naučila u stvari najviše o planinarenju, planini, o opremi posebno. Naučila sam mnogo o sebi i ja sam bez obzira na sve stvarno došla sa ogromnim osmehom na cilj. Šta je esencijalno potrebno za Highlander? Pa, pored prve one stvari volja. Znači, ne preporučujem nikom da dođe koga neko natera. Ili to mu je dobra žurka, ili ide ekipa, idem ja. Znači, prvo i osnovno jeste lična motivacija, aj tako da kažem, želja. Tako je. Ako pričamo o opremi, mislim da je suštinski važna cipela, ranac, da je to ono što osobi odgovara individualno i da izuzetno pametno bude izabrano. Znači, koja je to cipela, koji ranac, da ne bi žuljalo, da bi se, da kažem, jednostavno koristilo, a da bude adekvatna vreća za spavanje, a sve ovo ostalo, koliko se ima para, kako se snađe, može i da se pozajmi. Ali ako pričamo o zajedničkoj opremi, ajde, to mi je onaj drugi segment šta je esencijalno važno, ja bih rekla šator, jer se tu uglavnom greši i nose veliki šatori, teški šatori, ne koriste se, da kažemo, trek šatori lagani. I drugo, svaki deo taj opreme i komad ne samo se koristi, nego svaki dan se spakuje, raspakuje, opet ide u ranac, ide iz ranca. Znači, to su one stvari o kojima ljudi uglavnom ne vode računa. Tako da, zato mi danas u Srbiji vodimo Highlander na neki drugi način, da se baš te greške ne bi ponavljale, ali kada me neko pita, znači, rezime cipela, ono glavu čuva, ranac leđa čuva, vreća nas čuva noću, a sve ostalo nekako opet može se naći neki ustupak. I ne eksperimentisati? Nikako. Rekla si da se u Srbiji to malo drugačije organizuje što se tiče Highlandera. Kako vi to pomažete ljudima da se spreme? Pa mi pomažemo osobama koje su predale za Highlander da ih spremimo na način da dođu na pripremne treninge. Znači, što se ranije uplati startnina, što pre osoba odluči da hoće da bude učesnik Highlandera, mi onda napravimo ima zapravo veću mogućnost da dođe na pripremne treninge, jer ako se neko odluči nedelju dana pre događaja ili 2 nedelje, prosto propustio je te mesece koje smo imali u pripremi.
Znači mi pravimo pripremne treninge i to pravimo tematske pripremne treninge. Otprilike krenemo negde u martu kada prođe zimska sezona i krenemo sa lokacijama gde nema snega, jeli? I krenemo od nekih prvih tema, znači od toga kako funkcioniše Highlander, kakva je logistika i jedna od prvih tema jeste oprema, pošto je to ono što je ljudima uglavnom najznačajnije i na kraju važno je i da imaju dovoljno vremena da se ne kupuje oprema na brzinu, da se proba, na kraju i cipela ako se kupe se razgaze, određen broj kilometara i tako. Tako da su u stvari pripremni treninzi nešto jedino mi u Srbiji radimo. Da, to sam htio da pitam, to nije preporuka franšize, to je... Ne, to nije po brand booku, znači uopšte nije deo franšize i ne dešava se u drugim zemljama, znači dešava se samo kod nas i svake godine mi u stvari povećamo taj broj pripremnih treninga jer i mi smo, da kažemo onako, stariji, svesni, organizovaniji na kraju i možemo da se posvetimo svim tim detaljima jer sam Highlander kao Highlander zahteva zaista puno meseci pripreme, puno rada, puno nekog dela koji se ne vidi, jeli, da se dešava tokom cele godine. Tako da mi svake godine povećamo taj broj pripremnih treninga. Ove godine smo imali jedan divan iskorak, da kažemo, u odnosu na prošlu godinu. To smo imali pripremni trening koji je podrazumevao i kampovanje. Tako da su ljudi došli sa već kupljenim šatorima. I ono što je bilo strava na tom pripremnom treningu, što su ljudi došli i sa pozemljenim šatorima. Znači, došli su tu jednu noć da prespavaju, da ne bude na Staroj planini prvi put spavaju pod vedrim nebom. Ili prvi put otvaraju te šatore. Tako je. I onda dođu, otvore šator, a onda kod komšija, aha, vidiš što ti je lep šator, koliko je težak, kako ga kačiš na ranac i tako dalje. I ono što mi ljudima uvek preporučimo, to je da na pripremni trening dođu sa full opremom sa kojom planiraju dođu na Highlander. I onda im mi tu na licu mesta podesimo ranac. Kažemo, nemoj ovo da ti visi, ne znam, ili spakuj ovo bolje. Najbolje se u stvari uči onako kako sam stvarno, malo čas i ja rekla, ja sam najviše naučila na samom Highlanderu i dan danas najviše učim kada odem na neki Highlander, a to je da se ljudi međusobno pogledaju. I onda pogledaju u stvari kako osoba se kreće, kako je podesila, šta je uradila, kako sve to izgleda u live izdanju. I mislimo da su ti pripremni treninzi stvarno jedno bogatstvo, jer osobu ne pripreme za sam događaj samo, nego u stvari obrazuju i edukuju za uopšteno planinarenje. Mislim, niko vama ne ukida to znanje koje dobijete i iskustvo, sutra došli na Highlander ili ne došli. Mislim, prosto to je nešto što vi koristite životno u planini dalje. Lepo si rekla, po meni je najznačajnije ono što sam video u stvari da ste vi izbacili iz tih njihovih rančeva te strahove. Da. Da je to u stvari poenta celog tog pripremnog treninga, da te jednostavno samo poizbacujete te strahove napolje. Pa, kad sam ušla u ovu celu priču, znači rekla sam, ja sam prvo bila učesnik, kasnije ambasador. Kao ambasador sam imala prilike da odem u neke druge države pa da ja tu napredujem. Međutim, kada sam preuzeli priču u Srbiji, u stvari, upravo ja sam se pitala šta je meni kao neko ko je prvi put tu došao, šta je ono što mi je nedostajalo. Meni je nedostajala ta priprema. Znači, ja sigurna sam ne bih nosila 27 kilograma. Da si imala. Tako je. Između ostalog, ja bih taj ranac izmerila. Znači, ja sam ga izmerila prvi put na cilju. Znači, ja nisam ni znala koliko je težak moj ranac i možda mi je čak i bilo lakše, što su ljudi samo komentarisali kad podignu kao šta je ovo. I da se vratim na pitanje, mi na taj način stvarno utičemo na te strahove. Ljudima objasnimo na tom pripremnom treningu i ono što je super na jednom od pripremnih treninga, mimo nas iz organizacije, mi pozovemo ljude koji su bili učesnici. I onda oni pričaju o svom iskustvu bez našeg prisustva. I kad god nekog pozovem i kažem, hoćeš da dođeš na pripremni trening da pričaš o tvom iskustvu, oni kao, šta želiš da pričam? Kažem, ništa, bez pripreme, pričaš tvoje iskustvo. Znači, to je realno doživljaj same situacije. Tako je. I mi stvarno izbegavamo i da preporučujemo, da kažem, od tipa opreme, vrsta opreme, proizvođača, zato što i sam znaš, ne postoji univerzalno najbolje rešenje. Sve je prilično individualno i onda je super kada ljudi čuju sva ta iskustva. Na kraju nije ni potrebna ista oprema za 2 dana, 5 dana i tako dalje. Tako da, mislim, pošto imamo već različite koncepte unutar Highlandera, tako da ti pripremni treninzi su nešto što mi različito radimo, na što smo izuzetno ponosni, stvarno.
i trudit ćemo se da od naredne godine to bude još veći broj i da jednostavno ljude pripremamo generalno, kao što sam rekla, ne samo za Highlander, nego da na taj način u stvari utičemo na njihovo zadovoljstvo boravka u prirodi. Jer nije cilj ni doći dobiti tu značku, nego je dobiti sa potpunim zadovoljstvom. Ja, posle, ne znam, stalno ponavljam 30 godina iskustva, bio sam potpuno zbunjen jer meni je, na primjer, na celom tom događaju nedostajala potpuno besmislena stvar. Konstantno mi se pila cedevita, koju inače ne pijem kući. Znači, ne znam uopšte zašto. Niti, znači, jednostavno imao sam ono kao sad kad bi mogo samo da u ovu fenomenalnoj hladnoj vodi se izvore da malo, znači, jednostavno neke stvari vam se dese tamo potpuno... Možda ideja da potražimo. To, ali sa naše, ali to je iz mog ugla. A kako je iz tvog ugla? Kako je bre, to uopšte nije naivno organizovati takav događaj. Kako to organizovati tako nešto? Pa, ne mogu reći da je lako. Da, teško je. Zaista i kako bi sad uopšte formulisala odgovor. Teško je, mi radimo 12 meseci zaista i mogu reći da ja lično svako jutro ustajem sa idejom Highlander i idem na spavanje sa idejom Highlander. I to je iz jedne moje strasti i jednog interesovanja preraslo opet u stil života. Nije lako organizovati zato što je tu puno segmenata. Ono što uglavnom ljudi ne vide i drugo ja moram da napomenem, mi smo jedan mentalitet koji je izuzetno kritičan i mi uglavnom volimo da vidimo stvari koje ne valjaju, a onako one koje vidimo koje valjaju, mi smo ih neko prihvatili da nam to pripada. To mora tako. I to pripada. To mora tako. To je svako zaslužio i tako dalje. Ako pričamo o organizaciji, šta je tu ono što je kompleksno? Prvo, mi tražimo teren i rutu koja je nepristupačna. Nešto što je ljudima nepoznato. Drugo, po samom brendu je potrebno da budete što dalje od urbane sredine. Znači da što veći deo staze prolazi kroz nepristupačne predele. Što znači da je to poseban izazov spremiti stazu. Logistički, kako izneti. Mi moramo garantovati bezbednost svim učesnicima. Što znači da na svakom mestu, svakom metru na kome može nešto se desi, a može uvek da se desi, mi moramo za najkraće vreme da stignemo i da garantujemo tu bezbednost učesniku. To je sad jedan deo ako pričamo o terenu i stazi. Drugo je da vi uglavnom u Srbiji nemate toliko popularizovane uopšte outdoor aktivnosti u smislu neke podrške. To je postalo popularno među ljudima da konzumiraju, ali ne kao neka vrsta nekog sportskog, turističkog sadržaja koji ide. Tako da u tim sredinama koje nisu urbane, teško i nađete sagovornike da želite tu nešto da organizujete i naravno nema budžeta. Sa druge strane, planinarski događaj, mi pričamo o planinarskom događaju u Srbiji koji se desi ove godine sa 320 učesnika, sa 60 plus ljudi koji stoji iza u organizaciji. Znači, mi pričamo sad o neko već 400, 450 broju osoba uopšte koji su uključene u sve to. I višednevnog događaja, tako je, gde vi ne možete imati ni bilo koju foto-video ekipu. Znači, osoba koja prati te učesnike mora da bude isto tako fizički spremna, mora da ima tehniku koja može sve to da obezbedi, da bude raspoložena. Baterija 5 dana, pa da, drugo, ista ta osoba, svako ko stoji u timu, u organizaciji, u bilo kom timu podrške, isti broj sati ne spava i tako dalje. Tako da, naravno ima onaj deo, znači, pregovora sa svim institucijama, partnerima, sponzorima i sve to što ide. I stvarno jeste teško. Ali sa druge strane, ja moram da kažem da sve to što je teško ja stavim neko sa strane, zato što ono zadovoljstvo koje vi vidite tamo i ono što se doživi, prvo što sam ja doživjela kao učesnik, ja svaki put budem posebno onako bogata, zaista najbogatiji čovjek budem na svetu u tom trenutku kada se desi taj cilj i kada su svi došli toliko ispunjeni, toliko srećni i ono što je bilo simpatično ove godine, highlight Highlandera na Staroj planini bio zagrljaj, a to je da se ljudi koji su se prvi put u životu videli tih 5 dana, 3-2, postali životni prijatelji, toliko zbližili, toliko emocije podelili. Drugo, kad se taj događaj završio,
broj poruka koje smo mi dobili, znači, jednostavno ljude smo oplemenili. Učinili smo njih bogatijim i to je ono što ovu težinu stavi po strani. I onda kada vi vidite koliko u stvari u toj lepoti prirode, u toj divljini, nacionalnom parku. Tako je, nacionalnom parku. Drugo, veliki deo staze prolazi kroz prvu zonu zaštite, što je posebno komplikovano za organizovati događaj. Ali ja se izvinjam, prekidam te. Moram da vas pohvalim. Svaka čast, ja sam izuzetno osetljiv na prve zone zaštite i ostalo šta se dešava u drugim nacionalnim parkovima, na Kopaoniku i svuda. Svaka čast. Hvala. Sjajno organizam. Hvala. Evo, i ovo je trenutak u stvari koji opravdava onu težinu u koju mi ulazimo. Jer nekako radimo jednu divnu stvar i drugo, najveća reklama su ljudi naši koji odu odatle, koji se vraćaju i na kraju ja da ne verujem u ovaj koncept, ovu priču i da meni lično ne donosi dobrobit i kao učesniku i kao organizatoru. Pričamo o toj nekoj moralnoj dobiti, o na kraju i emotivnoj strani koju mi dobijemo na ovaj način. Jer ono što sigurno jeste kroz Highlander to je da materijalno ne dobijamo. To sam baš htio da kažem, znači samo emotivna strana, jer sam siguran da nema materijalno. Apsolutno, i mogu reći da je to čak i lepota organizacije zato što se brzo ljudi filtriraju i tu ostanu u stvari ljudi koji veruju u prirodu i u čoveka. Znači, jer tu imamo spoj prirode, čoveka i naravno, fizičke aktivnosti, volje, upornosti, bitna je to oprema, puno je segmenata tu koje je potrebno spojiti, ali na kraju mi imamo čoveka koji se vrati izvorno sebi. Većina ljudi komentar da, sada ne pričam samo o ličnom iskustvu, da kada završi Highlander u stvari kaže koliko su srećni u životu i koliko su u stvari u nekom svom savremenom načinu življenja zaboravili na vrednosti koje imaju. Tako da je to ono što mislim da je najveće bogatstvo i ono što, kao što sam rekla, teško pisati ovaj događaj. Ja uvek kažem neka dođu ljudi da ga iskuse, da ga dožive i da ga konzumiraju na kraju. Pa eto, u konceptu od 2 dana do 5 ima za različite ukuse. Meni je bilo smešno, na sredini nekog tog događaja ponudio sam neki bar ili neku čokoladicu nekom od njih koji je komentarisao, pa nije po pravilima, znaš, ne treba da uzmem, ja kažem, ništa ovako ćemo. Ja ću sad slučajno da ispustim ovde ovu čokoladicu, koliko u stvari ljudi hoće stvarno da provere sebe u tome što rade. Jeste. Pa da, pravila Highlandera su da se ne koriste usluge domova, domaćinstava. Znači ima tu cijel spisak tih pravila i zaista mi onako kažemo da sve to proveravamo i negde poštujemo, ali naravno sa druge strane imamo i neku fleksibilnost. Znači to, ako su to neki specijalni trenuci. I ono što želim još da napomenem, to je što smo izuzetno ponosni na ljude koji, jako su imali zdravstvene razloge, oni ne odustanu, zajedništvo koje tu nastane, koliko jedni drugi favorizuju, koliko u stvari odustajanje je stvarno poslednja stvar koja se dešava na Highlandu. Trening na Fruškoj gori, pljušti kiša, od 137 prijavljenih, 137 došlo, 3 došlo i reklo, ja se izvinjam, mi ne možemo ovo, ali tu smo. Tako je. Meni je to neverovatno bilo. Ja sam bio potpuno. Jest. Planovi? Šta je sledeće? Pa sledeće je da Staru planinu nastavimo u konceptu u kome smo krenuli ove godine. Mi smo ove godine prvi put imali stazu koju smo nazvali Hod po Ivici, pošto je napravljena nova ruta. To planiramo, znači, sledeće godine ponovo da realizujemo. A ono što smo... I prekidam te ponovo. Da. Svaka čast. Fenomenalno. Znači, taj krug, stvarno, ljudi koji su boravili na Staroj planini, nisam siguran da su baš imali prilike da prođu tuda. Svaka čast. Pa veći deo staze, da, koji smo postavili kao rutu je u stvari neatraktivna, odnosno nepopularizovana staza. Nepopularizovana, atraktivna jeste, tako je. I to je u stvari staza kojom su nekada prolazili graničnici. Znači, dok je postojala ta, da kažemo, služba koja je išla granicom. Tako da smo se mi u stvari vodili tim graničnim kamenjem koje se i vidi na stazi. I na kraju su dobri orijentiri za ljude koji dođu na Highlander da nisu skrenuli.
Znači, to želimo da napravimo u još boljem konceptu. Ako može ovo bolje da bude još bolje sledeće godine, pomoći ćete nam vi koji ste bili ove godine. A ono što smo, ajde da kažemo, i mi kao tim prihvatili kao jedan novi izazov, to je da probamo ove godine sa još jednom onako eksperimentalnom verzijom, a to je da u zapadnoj Srbiji na Murtenici napravimo Highlander koji će se desiti od 4. do 6. oktobra. Zlatibor. Tako je. Znači... Mi skeptični. Tako je. Namjerno nismo nazvali Highlander Zlatibor, što se uglavnom zove po planini, zato što smo sigurni da će ljude odbiti. Da. I ja ću najiskrenije da kažem, kad su pozvali, rekli, Marija, da li bi htjela da tu napravimo? Ja sam rekla, Zlatibor. I onda sam rekla, pa okej, evo, ne želim da kažem ne, hajde da vidimo koji je vaš koncept. I zaista, kada sam prvi put otišla na Murtenicu, to je planinski masiv na Zlatiboru, kad sam otišla na Murtenicu, saznala sam i da je to isto prva zona zaštite, da park pripada Parku prirode Zlatibor i onako nešto što između Zlatibora i Zlatara, znači više čak u određenim delovima liči na Zlatar, ne podsjeća na Zlatibor, onako kako mi to vidimo. Ja bih grubo rekao obrnuto, da je Zlatibor deo Murtenice, a ne Murtenica deo Zlatibora. Pa, mislim da bi se tako složili stanovnici nekih sela kroz koje smo prolazili, sa kojima smo komunicirali. U svakom slučaju, to je jedan novi izazov za nas kao organizatore. Prihvatili smo da u jednom kratkom vremenskom periodu probamo da organizujemo tamo događaj. Bravo. I napravili smo koncept staze Pegasus 3 dana, znači nekih 57 kilometara. Mogu reći da nije prezahtevna, baš je onako lepa staza za neki kraj sezone. Dok ne uđemo u onaj zimski period. Birali smo kampove, znači imamo 2 kampa, jedan je kamp iznad Uvca, tako da se ja samo nadam... Pretpostavljam gde. Da, samo se nadam da će biti lepo vreme i da bude to zvezdano nebo koje može da se doživi iznad Uvca. Drugi kamp je potpuno onako otvorena livada, selo Negbine. I tu isto ima razloga zašto treba doći, sad neću otkriti sve. Probali smo da napravimo stazu da malo pokažemo i neke pećine, neke lokalitete koji zaista uopšte nisu popularizovani. Tako da se ja nadam da ćemo imati očekivani odziv, biće, da kažemo, mala grupa ljudi koja će to proći i ono što smo napravili kao jedan izuzetak u odnosu na Highlander koji se dešava u Srbiji, to je što ljudi koji ne vole da kampuju, a hteli bi da dožive energiju Highlandera, mogu doći na jednodnevnu varijantu, to je format Lira. Znači, kao klasična planinarska akcija od ujutru do uveče i da u stvari sa ljudima koji pešače 3 dana malo osete tu energiju, pa možda se imaju dovoljno vremena da kroz naše pripremne treninge se spreme za Staru planinu ili možda Murtenicu sledeće godine. Mislim, zavisnosti šta ko voli. Ipak tu planine su različite i ukusi su na kraju različiti, tako da, eto, vidjet ćemo, to su planovi. Kao što si rekla, moja velika skepsa je uvijek bila Zlatibor, Murtenica, ne Murtenica, Zlatibor. Međutim, imali smo prilike, istražujući neke pećine u tom delu, odnosno pokušavajući da nađemo sve pećine u tom delu, da vidimo koliko je u stvari lep taj kraj i koliko u stvari je potpuno drugačiji od bilo kog onog užasnog urbanog dela Zlatibora koji svi nekako sad pokušavamo da zaobiđemo. Jer ima još mesta da se mi prijavimo za to? Pa ima još malo mesta. Ili ima? Ima još malo mesta. Ja bih svako pozvala da sve ljude koji su zainteresovani za koncept Highlandera, evo neka nam daju to poverenje, da ih ubedimo da i na Zlatiboru Highlander može da se desi. I na kraju, evo, da kažem da ja garantujem da su ispunjeni svi standardi koje je potrebno Highlander da ispuni da bi se na takvom lokalitetu to desilo. Znači, do neke, polovine septembra, možda 20. septembra mi očekujemo da će biti moguće prijave. Mada, kao što sam rekla, već male grupe, planira se mala grupa ljudi, tako da ko bude prvi, taj stiže. Ko pre devojci, njemu Murtenica. Tako je. Ono što mi garantujemo, to je stvarno da ćemo tu energiju koja se desila na Staroj planini ponoviti na Murtenici, na nekom drugom lokalitetu,
ali na kraju više manje tu smo svi isti u istoj priči, samo da istražimo neke nove kilometre. Nisu mnogi verovali ni za Staru planinu da je moguće proći u ovom delu koji niko do sada nije realizovao. Mi izgleda volimo da radimo nešto, niko ne radi, tako da smo prihvatili ovo. Da, a ja ću iskreno reći, ja sam bio malo skeptičan, to je nekako moj kraj, ja sam odrastao u tom kraju i bio sam došao sam tamo i rekao, ma šta će oni meni da pokažu Staru planinu, meni će da pokažu Staru planinu. Međutim, postoje delovi, pogotovo ta neka 2 vidikovca gde u stvari gledate ka Babinom zubu, gde sam ja rekao, čovječe, kako ja nikad nisam bio ovde. Kako je moguće da na moje Staroj planini ti možeš nešto da mi pokažeš novo, nevjerovatno. Mogu tek da zamislim šta će biti na Murtenici. Pa nama tu puno pomognu ljudi sa lokala, stvarno, i ja sam im posebno zahvalna. I to su ljudi koji žive tamo i stvarno mi kada dođemo i ispričamo šta radimo, šta želimo, da izuzetno poštujemo prirodu. Mislim, to je jedan, sad nismo pričali o tome, ali koncepata Highlandera da ništa ne ostavljamo iza sebe, sem otiska stopala. Ljudi onako toplog srca nas odvedu, pokažu nam, pomognu nam da postavimo stazu i na kraju mi iz poštovanja prema njima to na taj način i realizujemo. Tako da mislim da ako pričamo o planovima Highlander Srbija, uvek će biti plan da u stvari pokazujemo lokalitete koji su manje poznati i da u stvari pravimo baš tu konekciju nekih surovijih delova, divljih delova, nepristupačnih sa ljudima. Meni je bilo jako zanimljivo jer smo ujutru među zadnjim napustili prvi kamp. Meni je bilo fascinantno da osim ulegnute trave gde su bili šatori, stvarno, to je 400-ak ljudi, ajde, nije, 300-ak ljudi u tom konceptu je bilo tu, nije bilo ničega. Nisi mogao da vidiš ni jedan jedini papirić. Svaka čast da jednostavno ste osvestili ljude da je to pravi način boravka u prirodi. Hvala. I sada već legendarno naše 3 pitanja. Koji je tvoj omiljeni komad opreme? Omiljeni komad opreme jakna. Kao i većini žene. Vreće za spavanje, jakna ili debele čarape? Pa da, ali ja sam tu ako mogu da imam 3 omiljene stvari. Hard shell, perjana jakna, vunene čarape. Odlično. Ali ako bih kao omiljeni koji uvek nosim, žuta perjana jakna. A komad opreme koji zapravo nikad ne bih izbacila iz ranca je hard shell, zato što prvi put kada sam ga obukla na minus, ne znam koliko na rtnju, bila sam u varijanti, šta je ovo? Pa ovo radi. Pa ovo radi, da. Ovo je kao iz teorije u praksi, stvarno je posebno. Tako da eto, omiljeni komad opreme, definitivno jakna. Koji je komad opreme koji ne voliš, a moraš da imaš, odnosno moraš da nosiš? Štapovi. Štapovi, ja? Pa štapovi, mislim, moram da ih koristim i shvatila sam mnogo puta, naročito ako pričamo o konceptu koji mi radimo Highlander, tu bez štapova nikako. Apsolutno. Ne volim ih zato što me ograničavaju u pokretima ruku. Mislim, samo isključivo to jer neko volim i da fotografišem nešto, da vidim, volim da pomerim, ako se krećem, nekako uvek se osjećam ja lično stabilnije da su moje ruke tu. Zato ne volim štapove, ali ih koristim. Odlično. A koji je komad opreme koji si kupila ili si dobila, svejedno, a nikad ne koristiš? To ne postoji kod mene. Bravo. Zaista ne postoji kod mene to. Znači, i u onih 27 kilograma koje sam nosila, da, ako pričamo, to nije oprema. Tamo je bilo puno nepotrebnih stvari. Ali da nešto imam u rancu, a da nikada nisam iskoristila. Ne samo u rancu, nego u svojoj kompletnoj opremi. U mojoj kompletnoj opremi nemam ništa da sam imala, da nikad nisam iskoristila. Stvarno, do skoro je bilo da nisam iskoristila prvu pomoć. Do skoro. Da kažem i srećom. Pa sam je skoro iskoristila. Ali nemam ništa što posjedujem, a da nikad nisam iskoristila. Uvek nekako su to stvari koje su našle svoju namenu ili sam im ja shvatila namenu pa sam ih zato dobila ili kupila ili kako već. Tako da nemam nešto što bih mogla tako da podvedem kao odgovor po to pitanje. Šta bi za kraj poručila ljudima koji nas gledaju, valjda? Valjda. Pa šta bih poručila? Poručila bih svako da se okrenu prirodi i da borave što više u prirodi.
Ne favorizujem Highlander, kao što sam rekla. To je samo jedna od aktivnosti koja je drugačija, specifična u svim outdoor aktivnostima. Ali ono što bih svima preporučila to je da što više vremena provode napolju, u prirodi, da se okrenu kako prirodi, tako sebi i da taj boravak u prirodi uvek povezuju sa opremom. Jer pored volje i želje, potrebno je imati i adekvatnu opremu da bi bilo zadovoljstvo. I ono što bih možda sumirala na kraju, to je da ništa nema smisla ako nije zadovoljstvo. Baš tako. To je ono što u stvari mi pokušavamo kroz ceo ovu priču da favorizujemo. Nije bitno da imate najnoviju opremu, najbolju. To treba vama da služi zarad uživanja, jer prvenstveno, bar ova naša ekipa Outdoor Testida, prvenstveno smo hedonisti. I hoćemo da uživamo u celoj toj priči. Na taj način smo stvarno iskreno uživali u Highlanderu. Ja sam bio onako malo skeptičan, opet verovatno iz tog nekog balkanskog mentaliteta, šta će meni ko da organizuje, kuda ću ja da idem i ostalo vamo tamo. Međutim, toliko lepih susreta na stazi, toliko lepog druženja sa tim ljudima, da je meni tu bilo takvo veliko zadovoljstvo da je to bilo super. Hvala vama na prilici i upravo to, bez obzira na pitanja koje su bila postavljena i sumnju koja je postojala, prvo da ste nam dali priliku da dođete i drugo, ogromno zadovoljstvo je da smo ispunili neko očekivanje, možda prevazišli. Prevazišli sigurno. Hvala ti puno. Hvala vam.